je lud nju da ubije. Pa ona je Kinezova žena. Ima dete s njim. Si ga poznao? Jesam. Da obećaš bratu nešto? Ja ću te ga uvoditi. A kad padne noć, noć, ja ću tebi doći, doći. Ja ću tebi doći, doći. Ljudi pričaju. Ljudi se smeju. Žive. Ima nešto što treba da se setim. Da mogu da se setim.